Postoje trenuci u životu kada se lutajuće srce želi skrasiti i prepustiti duši da se ispuni nostalgijom za neka prošla vremena i doživljaje, slike i ugođaje. Na putu prema Ivandi, lepom, tipično banatskom ravničarskom selu, naišli smo na pešaka hodoljubnika koji se uputio prema selu svog djetinjstva. Tu smo se igrali kad smo bili mali, pa je super je bio. Sad nema više. Nema više ništa, ja znao sam drugačije to mesto, nema više, žao mi je, ali se setim lepo kako smo se igrali ovde. Glavna ulica nije živa kao u nekim ne tako udaljenim vremenima, ali nije ni pusta. Ljudi se i dalje okupljaju oko crkve. Naša srpska pravoslavna crkva je jako lepa. Ali je lepa zato što ima ko da izdržava. A to sam ja, crkvenjak Ljubinko Kojić iz Ivande. U 74 moje godine mogu i ovo da izdržavam, dok mogu. Kad ne mogu, ali mi jako žao da napustim. Ali za kulturno ovo, to sam bio i pevač, i igrač, i svašta sam bio. Ivanđeli su poznati kao dobri muzičari i dobri zabavljači, pogotovo. Da, pa ako mi dozvolite, mi mogu i pohvalim koji su bili pevači. Kako da ne? Na, eto da vam kažem. U prvom redu, dao bi da kažem za Lazu Blagojeva. Makar da mi to brat, on je bio profesionalni pevač rumunskog ansambla Banatul, posle došao u srpsku sekciju Kolo. Sestre Milovanov, sestre Lalić, Perinac, mi smo bili jako dobro viđeni kao u kulturnom umetničkom programu. Ne samo u Ivandi, nego uopšte u celom Banatu i u Rumuniji. Po Klisuri gde nismo stigli mi, da. Mi smo bili opasni igrači, pevači, svirači. Recite mi, ovde u Ivandi je, da kažem, istorija tako sredila stvari da su živali, kao možda i u drugim mestima u Banatu i u Tamiškoj županiji, i Srbi, i Nemci, i Rumuni. Mi smo bili kao braća. To sam tako pitam, da. Znači... Svi smo se mi to slagali, bilo je lepo. Evo i današnji dan, kod nas nema da se tuče, da se tako mislim... Izvaredna je atmosfera u Ivandi. Samo što nas malo još ima. Malo vas ima, ali ipak... Složni. Složni i crkva, kako vidim, je živa. Baš nedavno ste imali punu crkvu. Pre bilo puno nisi mogao da ulaziš unutra. Ajde sad, eto, skupi se. Malo dane, pa skupi se. Koji su najveći praznici koji se ovde slavili? Pa sve crpski naši, svi. Svi. Božić, Uskrs, sad je Đurđe, sve se mi poštujem, svi dolaze, gospodin dođe, lepo služi čovek, gledi njegov posao i eto. Kažite mi nešto o slavi, o seoskoj slavi srpskoj. Pa ja, da vam kažem, slava kao što je u Ivandi bilo, to nije bilo u okolini. Ne znam, možda svi sećate vi kako je to bilo, to su bili stotine ljudi, svirači, samo u harmonici da lape, pravi Srbi su bili. Sad sve padamo, mi smo male što ostali, ali snagu imamo u nas, to je glavno. Veze sa Temišvarom, verujem da su sad tesne, još čvršće nego što su bile pre 30-40 godine. Pa da, to se zna, pa nema što nam nama tu, ima još tu Srba dosta po Temišvaru i... Družimo se da bide dobro, sve lepo. Dolazu nam kad možu. Kad ne može, neće da dođe. Ako dođe, još kad su ovako nešto za veselje, to su Srbi, makar kakvi su čantavi i tako, a dolazu tu. Da se podseti prvih duhovnih iskustava i da se pomoli u crkvi je ušao i naš novi poznanik. Dobar dan. Aleks, evo sada si i u crkvu, u Ivandu. Od kad nisi ovde ušao? Više od 15 godina, tako mislim.
ne mogu da se sećam baš vrlo dobro. A kao dete si dolazio ovde sa dedom da, ili da, sa babom? Da. Kad je bio hram, uvek smo bili ovde. Tako je bio, su došli stari ljudi, su pevali ovde u crkvu. I posle smo išli na ringišpil i šta ja znam, šta je bio ovde. Znaš kako je u hramu. Da, kad je slava. Da, kad je slava, da. Dobro država, sveštenik nam, Gornik Milivoj, dobar mladić, dobro poje, ima dobar glas, sve. A da mi pomaže neko, ja sam tako. A dođu žene, imam pojevačko društvo, imam nas osam, koji pojedu, imam žene, imam ja. Pa, sve njima ja to radim tu. Ne. Oni dođu, malo mi pomognu, ali dobro pojedu, sve ide u poredu. Epa, Ivanđani kao poznati pevači, sigurno evo mogu i u crkvi da lepo pojede. Jeste. Dobro što nam dolazu. Puno. Mi milo kad je vidi, tako, mi dođe tako i da plaće. A po koji put mi žao kad vidi da smo malo Srba dolazimo. I još nešto vam kažem. Ja još koliko sam mogu, malo i Rumune sam privokao, to sam išao sam imao, ajte malo da vidimo po nje, da bude atmosfera lepša, da i gospodin bolje poji, znate kako je, gdje je mnogo lepši ziđe. Da, recite mi, kada se okuplja ovde narod, mešteni, a da li vam dolaze i Ivanđani koji su otišli u Temišvaru? Dođe, da ne baš tako često, znate kako, jer mi nemamo autobus. I onako oni, da možeš ide dođu, da imam kola, mašina da ima, da nemamo. Dođu kako može, tako dolazu. Dođemo, pa nedeljom, kad nisu tako veliki sveći, znači ima jedno 14-15 persona u crkvi. Još dobro ide. A najviše vas ima kada je slava, sevaška slava? Kada je slava, to se zna, to je puno, ovde se igra, svira, samo harmonike, dalape, samo rušidu. Znate vi, šta da kažem ja, kako i vandri, koliko i pevači, to su bili dobri pevači svi. Da, evo, o tome smo pričali, a kada govorimo o crkvi, možemo i to da primetimo da je crkva velika, za jedno velika, malo selo. Velika, lepa crkva. Možda pogledajte, gledajte samo kad vidite kako izgleda. To je znak da se ovde nekad dobro radilo i dobro živilo. Da, mi smo bili, to nije bilo ko je bio Rumun ili Mađar ili Nemac, da su, ne, to su se bili sklopljeni ono vremena, pa tako je bilo, šta da radi. Posle svi su otišli po Temišvaru i tamo, i tako da više, znate kako, sve malo se rađedo, a mnogi umiru. Sada, kada je u pitanju nacionalna struktura sela, ko još živi ovde, osim Srba i Rumuna, još ima i drugih nacija? A ima i malo Mađara, koji Nemac, šta da radim, toliko koliko nas ima. Dobro, svi su to primljeni, lepo, znamo se, druži, nemamo i to ništa. Nemaca ima kada dođu iz Nemačke. Ako kad dođu iz Nemačke, više dadu malo da se napije. Leti, da. Dobro, pa ja mislim da je lepo što uspevate da održite. Ode, ja, još krevet mi treba, ono sam... Tako kazali šefu. Crkvenjak 100%. 100%, to ja svaki dan sam. Ode, kad prođete, gledajte samo, ja uvijek me vidite tu. Jel na ulicu, jel unutra, to ja sam to. U selu, čije se ime pročulo ne samo do Pešte i Beča, već i preko okeana zbog čudotvorne lekovite vode, dočekao nas je i meštanin Lazar, 80-godišnjak za koga se s pravom tvrdi da je živa enciklopedija svog rodnog mesta. Ivada, kao selo, je postojalo, da kažem, pre Prvog svetskog rata. Dokumentaciju ima. Imala je 465 kuća, sajeva. Imala je 2400 stanovnika, Ivada. Posle Prvog svetskog rata, tu su bili Srbi, kao većina, Mađari, Jevreji, Švabi, zašto Nemci, oni su bili Švabi, su kad živili. Rumunije, da, to je bila sloga svi. Svi su znali da govoru srpski, a i Srbi su znali da govoru mađarski, švabski, su naučili svi. To je bilo do prvog svetskog rata. Postoji opet, to sam pronašao u arhivu u Temišvaru, oni se povlaču, većinom, ne firmirate, ovde je bila jedna odaja fina, nekog šterca, zvala se tu
Fino, da, izvan. Ondje čovjek dono pomoranđe, koje nisu uspjeli da se raduju i vandi, ostali su zelene. To smo uvek kazili pomoranđe kod ovog. Idemo, današnji dan još postoji pomoranđe. Tamo, ima ih, ali je. To je bilo nešto izvanredno, kod djeca znam. Ovdje su bili dva, opet dva, Šterce i Varner, koji imali ferma velike. To je sve bilo i vandi. E, posle Prvog svjetskog rata se povlaču, Drugi svjetski rat dolazi, pravi se ponovo kadastor i vande, u kojoj se ustanovi 365 stanovnika. Ne, 365 kuća ima. 1700 stanovnika do 60. godine. 60. godina počine emigracija i vađenje u Temišvaru, koji se selu u Frajdov, u Ronac, u Mehalu. Idu da radu tamo u kolektiv i napuću selo i prodaju do kuće za budzašta koji dolazi do, iz Moldove, kupuju kuće i tako i vanda stiže sad da Srbi malo još, evo ja dođem iz Temišvara, sedim ovdje mi je rodna kuća, i Srbi još malo pobrojite, kažem tačno, koji još Srbi, ako govore, ne ne govori svi Srbi, 37 Srba. Oni kažu 70, dobi neke biti 70, ali kuđeš na njenu familiju. Oni govori do rumunski, ne govori srpski više. Govori srpski, nadu, vi ste li, a deca ne zna više da govori srpski, ne. Eto, tu nestaje Ivanda. I sad, da kažem, Ivanda dolazi, ono poznato selo koje smo imali najviše tarice, najviše zemlje, dolazi Čobansko selo. E, to je, evo, to vidimo vidite, ovdje. Ovo, vidite, cijela Ivanda opkoljena sa Čobanskim. I to došli aci. Ovce, koze, krave. Da, to su došli i odavde. Ima i neki sela koji držu ovce, a većinom koji drži ima oko 8.000 ovaca, onda ima ovako svud. To je došlo ovde. I kako je došlo? 60. i 70. godine došlo sa Sibiova. Kao mali čobani čuvao ovce, se nastane ovde i pravi sa njegove. Evo, to su sad, to nam je stiglo i vanda. Tu smo ispred jednog od čuvenih nekada bunara koji su Ivandu stavili na mapu sveta. U pitanju je čudotvorna voda. Šta nam možete reći o tome? Mogu vam reći mnoge stvari u ovoj vodi. Lekovita je, izvanredno, najbolja voda koji se nalazi po mojim, kako sam ja saznao i po dokumentima koji postoji, ona je bila izvezena u skoro sve države na svijetu, u Novu Zelandu, Australiju, Amerika. Je bila punjena u bačve od 1000 litra, 2000 litra, to se tovori u Đulvezna, sani su vozom išli. Bile su punjene u flaše od 7,5 deci i od 2 litre, koje tako su bile slate. 1998. godine, dokle, ne 88. godine, smo pogrešili, 88. godine, da dolazi adresa iz Nova Zelande da Ivanđelska voda učestvuje na festival nekih voda, u mineralnih voda. Pošto je postao kolektiv, niko nije uz odgovornost, dobili su ove dokumente, sve koje postojele, niko nije uz odgovornost, nisu postali niko ništa. A recite mi, ova voda, od kada se zna za nju? Još za vreme Turaka ili Austrijanaca? To sad da vam kažem dalje. Voda, po kojim sam čitao ja, po kojim sam našao knjige, postoji do knjige, kao što je, voda postoji od 1760. godine, tako se priča po starima, da Turci kopaju bunar ovde, da za konje što su imali sada batu, i se pronađe da oni nešto piju tu vodu, gorka voda, slana. Prvi bunar je bio kopan odavde nedaleko, 1760. godine, mada ovde dolazu kopu ovaj ovde bunar i ovaj je bio kopan oko 1830. godine ovde. I kopu tri bunara, u jednu pored drugu. Različita voda postoji. Tu dolazi prvi baron, Gager se zove, za vreme Austro-Ugarske. Nosi analize vode pravi u Budimpešti, ima ime doktora Vilmoša Janoš, zove se profesor iz Budimpešta, postoji u aktama, i u kliniku, kraljevsku kliniku iz Beča, gde se pravo ove analize vode i tu se tvrđuje voda. Sve bolesti većinom, osim bolesti iz stomaka koji su imali čir. Znači, ovo drugo sve je bilo lekovito. Jetru, bubrezi, jetra, prostata, ženske probleme, svi imali žene, čišćenje krvi, najviše krvna zrnca, crvena krvna zrnca.
koje je davala. Uglavnom, sve što je moglo da se liči u to vreme. U Prvom svjetskom ratu, po pričama opet jednog koju sam čitao, ja to je bilo opisano, jedan iz Ulbeća dolazi, bolestan, ga šalje do u Beću da se liči. Kad sine u Beć, oni mi daju Ivanjsku vodu. Pa kaže, to mi je na 11 km od nas i on mi daje meni Ivanjsku vodu. Druga stvar, za vreme tifusa u ratu, voda koja su dobili Ivanjska voda, ona je lečila tifus, ne lečila bolesti. To jedina koja je bila, koja voda još isto, po mojim znanjima, postoji u Meksiku, ali je slabija, od Ivanjske, Karol Ivar i Mir Baden u Nemačku, koje su 4 puta slabije po sadržaju magnezijuma i ovi drugi. Da vas pitam, kako objašnjavate ovu situaciju koja je danas sa tom vodom? Zbog čega se to ne iskoristi? To je jedno blago, blago prirode koja je dato ljudima. I zašto od toga, evo gledaj šta vidimo ovde, vidimo samo ruševine. Ruševine. U tome istina. Posle, do 2000. godine, voda je bila čista. Analize koje su bile pravljene, isto koje su bile pravljene 1913. koje ja imam, posljedne te analize, 1913. godine. Iste su bili, sastojci su bili isti. Ste uporedili? Uporedili, upoređeno. Pravila su temi švaru na, u, šta kažemo mi, Rumunika, Rumunika, Kruzina, Dapa, nekda bi ovaj zavod za vodu, zavod za vodu, ne, za temi švaru, pravljeni tamo analizu, ali neoficijalno. To je bilo privodno pravljeno i uporedili smo, to je bila čista voda, kao što je bila 1913. Niko počeo, jedan koji je teo da uzme, počeo, oni su kazivali, bio rođen iz Perjama, on je pravio odarovo, ima neku vodu, je počeo, da nima više par da nastavi i je otkazao. Bila je privodna, nije mogo da uđe niko da uzim ovo. A čije je to svojina, ovaj teren, čije je svojina? Teren, do ovde, kako vidite, ovo je državni. Država, zadruga, kolektiv, kažemo da kaže od nekroz Rumuni, kolektiv, bio da, zadrug, ne. Prodaje imanje 1992. godine. Imam dokumenta. Prodaje cijelo imanje 3 hektara, kako vidite ovde, ovo sve 3 hektara zemlje, u kojem je bila azotehnika, u to vreme u kojem je postao jedan bunar koji je vadio vodu, rani vodu. Oni pod tim imenom, opština, Julveze i kolektiv prodaje do vodu jednim, za 516 leja. Ovdje je bio kastel. Bile su najvrznije drveća sveta koji dnes ju. Poznao sam lično kao dete barona. 48. godine. Stvarno, da? 48. godine poznajem barona, nije moj naslednice. Ona pušća odavde konak i sveg, ne, uzeli moj država, se nacionaliziralo. Da. Moj otac, preko mog oca, on je bio ovdje u opštini, preko njega baron dobro poznati i se lijevo dugo. Daj da mu odinuti mi švar. I mogu to da vam kažem još. Devojka, ne, to kažem, toliko jedno devojka ima da nije više desto. Devojka, njegova devojka, do 80. kako ja saznajem, do 80. nešte godine, prodavala je novine u Kjutli, u Timišvaru. U Kjošk bio tamo novine. Da? Da. Moj otac sasvio sa njima, još dok je živio, išao je kod nje i tako da. Odavde od Ivande, na 1 km od Ivande, između sa Martin i Ivande Ulbeća, postala je močvara od 2000 hektara zemlje. Tamo je rastala trska. Trska, trulež, trske s proizvodnim magnezijom. Sve, sa znanjima koje sam divani svoj mnogi. E, uništili su taj deo. Istraživanje 78. godine i 80. Imao sam komšiju, inženjer koji je bio. Ode bunar na više mesta. On mi kaže, bio sam i dok je bio Božin, kao direktor za vode, bio sam kod njega. Me interesuo, kao useljen, treba se da pravim nešto. I otinemo, kaže, evo ti pokažem sve. Di ima voda u Ivandi? Počeo od ovog bunara, ima jača voda od ovog bunara. Još bogatije u magnezijum. Znači, svaki ima sastojstvo. Od osela ima bunari koji su imaju, od okolinu. A ima na Ataru odavde još 3 km, pa ima Ataliku. Oni su bušili oko sob bunara. Cevi su metali. Postoji još današnji dan negdje. Svakog meseca bio čovjek plaćen koji je vadio vodu i nosio analizu. Se nosio institut za analizu
pored maternitate gdje je bilo tamo, koji je bio taj institut. Tamo sam bio lično i ja sam, divanja s njima. Pa radi on analizu, kaže da, pravimo 92 litre vode, 2 miliona košta, pravimo analizu, da smo bili detecirani, da vidim da je čisto sve. Toliko priče oko ove vode, a ništa konkretno, ništa, nazivost. Niko ništa. To je to. Ja sam ušao starije godine, nema više koji bi znao. Krstareći širokim ulicama sela, čiji se broj smanjio posljednjih decenija, čak ih je nekoliko i potpuno nestalo, zaustavili smo se kod domaćina koji je posle umirovljenja napustio grad Temišvar i vratio se svom rodnom mestu. Ovdje smo i rođeni, ovdje smo se vratili i pravimo da nam bude dobro i da bude bolje nego u Temišvar. Ipak, kako ste se odlučili da napustite Temišvar i da dođete ovdje? Pa to je godinama se spremalo. To nije to je 20 i nešto godina to se spremalo. I kupovali smo zemlje. Nismo imali mnogo zemlje, kupovali smo. I danas moj sin, smo radili oko 70 hektara, 75. Sad on radi, njemu sam prepustio, zato što nam mlađe ostaje i tako treba da bude. Ali vi se brinete o ovoj lepoj bašti? Ovim domaćinstvu, baštu, našim golubovima, našoj kokoškama. I imamo malo voćnjaka, malo vinograda, od čega pravimo malo rakije, malo vina. I eto, to je naš život na selu. Vama nije potrebno da idete svake nedelje na pijac, da kupujete? Ne na pijac, ne idemo od kad je ova nevolja, nismo bili od 3 puta na godinu. Da, redko idemo, sad idemo da se vakcinišemo drugi put, pa ne nam ni treba skoro ništa. Čak šta više i hleb, moja supruga mesi, imam jedan mali mlin i pravim brašna i to imamo. Nije tako beo, ali za naše zdravlje, za naše godine je vrlo dobar. Pošto ste Ivanđanin, ovdje rođen, ovdje ste se školovali, ovdje živite sada posle radnog staža u Temišvaru, recite mi, kako ocenjujete Ivandu sada? Kako je nekada bilo i kako je sada? Da li može da se povrati onaj nekadašnji duh, da tu dođe više sveta, da bude više mladih, više animacije, više života? Pa ono da se povrati što je bilo, nikad više. Kako ličiš, svaki dan je sve drugačije. A to drugačije liči na neko što je bilo nekad. Ko radi, ko je domaćin, može da živi, može da ima, ali mali su retki od ti. Svako gleda da živi momentalno, ne čeka da spremi, da ima za budućnost. Svako bi volio da živi danas, ali treba da spremiš, da imaš i za dalje. I na selu se, ko ne radi, ko nema penziju, nema čega da živi. Još naročito na Srba ovdje ostalo malo, uglavnom Srbi smo kako smo, eto tako. Pa, upravo prolazeći kroz selo, danas sam primetio da, iako ima malo Srba, ipak osjeća se srpsko prisustvo ovdje. Osjeća se srpsko prisustvo zbog crkve, zbog, tu smo rođeni većina, došljaka od Srba nema. Mi koji smo tu se dosta poštujemo i se posećujemo i tako. Vi ste se vratili, a ima mnogo onih, verovatno i vaša generacija, koji su otišli u grad ili ko zna gde, a nisu se više vratili. Pa nisu se vratili, moje mišljenje, zato što bila ta situacija kad se povratila to malo zemlje, što imali većina Srba imalo zemlje i to se rasprodalo. I čim je on dedovino rasprodalo, prvo kuće se prodavale, pre 89. a sad zemlja kad se dobila, to većina se prodala. A ja sam jedin od tih koji sam kupio. To se vidi i kada se prolazi kroz selo. Ima ruševina, ima kuća koje su srušene, a ima i lepih domaćinstava kao što je ovo vaše. Kako se to objašnjava? Čak, evo tu sam čuo da nestalo je i nekoliko ulica čak. Nestalo je neka ulica i ove lepe kuće i nove kuće što se pravile, to su ljudi koji su radili u inostranstvu, zaradili koju paru i tu se nastanili.
tu su imaju decu, većina su mladi, tu su našli. Verovatno ovde su se snašli zato što ni u Timišva ne, da bi oti, nema više šta da radu, nisu baš ni školovani, nisu ni su druga vremena. Recite mi šta preporučuje Ivandu? Šta biste rekli nekome da ga ubedite da dođe ovde, da se ovde nastani, da kupi jednu kuću, evo ima jeftinih kuća, znam, prodaju, da radi baštu, zemlju? Pa, preporučuje se ako je domaćin i vredan i hoće da može se živi lepo. Može? Može da živi lepo, može jeftino da kupi i kuću i možda kupi i da pravi kuću, a samo da bude vredan, da možda se odomaći. Odomaći, kako mi kažemo, da. I da voli ovu atmosferu ovde, prirodu. I da voli ovu atmosferu, da vole prirodu, da uživa u to, ne samo da živi. Eto to. Vi ste zadovoljni? Pa ja sam zadovoljni zato što imam sina koji brine ovo drugo što je na polju i imam unuka koji dolazi, eto tako. Znači, imate obezbeđenu budućnost. Barem za 100 godina. E, tako je. Najlepše da završimo ovaj razgovor i ovu reportažu u tom optimističkom tonu. Hvala vam. Hvala i vam. I kada smo se pripremali da napustimo Ivandu, ponovo smo sreli Milivoja Aleksa Ivanova. Ganut iskustvom ponovnog susreta sa selom koje nosi u srcu i duši još iz detinjstva, jedva je pronašao reči. I to je Ivanda. Nisam odavno bio u ovo selo. Ja sam ovde urastio kad sam bio mali, svaki raspust sam bio ovde. A sad šta vidim, dobro izgleda kad ljudi napunili, su pravili kuće, su dosta je bolje kako, od kako je bio napred. Sad ja sam vrlo zadovoljan što sam bio ovde. Ovde mi je srce. Tamo je crkva. Bio sam u Ivandu, nisam bio odavno. Dođe mi da plaćem. To je moment, kako da kažem. Sam se sastao sa nekolikom ljudima koje poznajem i dobro smo se slažili, dobro je bilo. Super je bio taj dan. Ovde imam svašta. Od srca, od kad sam bio mali dečak.